cela priča je krenula. Znači, to je bio jedan intenzivan period u kome se jako puno radilo, pripremalo se potpisivanje ugovora o pripajanju mlekare, to je trebalo da bude 21. septembra 2002. godine, i to bi trebalo da označi, znači, povezivanje radnog staža za zapošljene u mlekari, financijsku stabilizaciju mlekare i financijsku potporu škole i mlekare u periodu 3 godine dok proizvodnja ne postane samoodrživa, kako bi mogla da pre svega funkcioniše bez neke dodatne podrške i normalno da iz te proizvodnje se finansiraju kasnije svi projekti o kojima sam već malo pregovorio, znači radovi magistranata, doktoranata, učenika drugih škole iz mreže mlekarskih škola od Nemačke do Srbije. Eto, to je otprilike ideja i koncept kako se to sve zagovaralo. Normalno, poseta premijera nije značila samo za školu i mlekaru, značila je i za grad jednu širu sliku i sagledavanje potreba kad je reč o srednjim školama u Pirotu, pa je, znači, tu ministar prosvete obećao i medicinsku školu u Pirotu, kao i mogućnost da se kasnije, kad dođe do realizacije tog projekta, u Pirotu otvori škola za stare umetničke zanate. Potvrda toga je plan upisa za školsku 2002/2003, u kojoj je bila upisana medicinska škola Pirot sa 3 odeljenja opšteg smera. E sad, nažalost, na kraju nije došlo do realizacije ovog sjajnog projekta, koji je to bio po konceptu jako dobar i po mom dubokom ubeđenju za grad od izuzetne važnosti, jer je bio projektovan na 10.000 radnih mesta kroz farmerstvo, što bi za Pirot sigurno jako puno značilo, a u tom trenutku je negde bilo na vidiku da će dosta ljudi ostati bez posla s obzirom na stanje u privredi i privatizaciju koja se nije znala kako će da teče, ali svakako bila neizvesna i moglo je da se očekuje da će puno ljudi ostati bez posla, pa jedan od mogućnosti zapošljavanja je bio upravo i kroz farmerstvo. Ja sad ne mogu da kažem da sam srećan što je ta ideja perspektivno bila dobra, da ova druga ideja koja se na kraju obistinila, to je privatizacija mlekare, nije uspela. Eto, posle 20 godina smo svedoci toga da mlekara i dalje ne radi, da nam je stočni fond u strahovitoj stagnaciji, upravo zbog toga što na terenu nemamo prerađivački kapacitet koji može da podspeši razvoj stočarstva u našem gradu, odnosno selima. I to je otprilike to. Normalno sad, posle toliko godina, lako je zaključiti da je sigurno bilo bolje da je mlekara podržavljena i da je došlo do realizacije te ideje koja je u tom trenutku bila podržana od strane Vlade Republike Srbije i Ministarstva prosvete, ali, znači, neki drugi ljudi su smatrali da je bolje da se mlekara privatizuje, što u tom trenutku možda je bilo izgledno da privatizacija može da donese neke dobre stvari. Ja sam pokušavao da objasnim da je za uspešnu privatizaciju mlekare i proizvodnju potrebno jako puno para i da je mali broj investitora koji će se naći da ulože toliki novac, a da čekaju
desetak i više godina da taj novac vrate. Na ove nesreću ipak je taj koncept bio dominantan. Mlekara je privatizovana 2003. godine, iza toga više puta je taj privredni, privatni subjekt menjao pravni identitet, više puta iza toga je ponovo prodavana, ali nije došlo do pokretanja proizvodnje u ozbiljnijem opsegu. U celom ovom periodu, eto, Mlekarska škola je ostala nosioc našeg brenda Pirotskog kačkavalja. Međutim, kapaciteti Mlekarske škole nisu dovoljni da ona može da bude razvojna mlekara i da podrži razvoj stočarstva. Ona je tu kao čuvar vatre da sačuva naš brend i ponos našeg grada, ali za nešto veće od toga je ipak potreban veći kapacitet, ozbiljniji i ozbiljna finansijska ulaganja kako bi se stočni fond obnovio i kako bi se proizvodnja podigla na nivo koji bi možda mogao da bude i izvoznog karaktera i da predstavlja nešto što bi u finansijskom smislu za naš grad bilo od većeg značaja.